Zašto neki ljudi postaju dobitnici, a neki gubitnici u svojim životima? Može li se biti uspešan čovek u neuspešnoj zemlji? Šta uopšte znači uspeh? Kako ga merimo? Kažu da će vam u Srbiji oprostiti sve osim uspeha. Pa vidjet ćemo večeras da li je to tačno ili se radi o najobičnijem izgovoru. Biće ovo emisija o uspehu u Srbiji. Uključite se. Ne verujem da postoji čovjek na ovom svetu koji ne želi da bude uspešan, da uspe. Ne verujem da se ikada rodio neko ko je želeo da bude gubitnik u životu. Evo, večeras ćemo pričati o tome zašto taj san toliko retko postaje java. I o tome pričamo sa gospodinom Nebojšom Jovanovićem. Dobro večer, dobrodošli. Dobro večer, bolje vas našao. Sa nama je i profesor Ivan Kovačić. Dobro večer i vama. Dobro večer. Dobrodošli. Miša Lukić. Dobro večer. Dobrodošli. I Marko Mubaširević. Dobro večer, dobrodošli. Sad ću ja objasniti zašto ste svi vi tu. Naprimer, ali prvo da postavim jedno pitanje, dok vi još ne znate ko su nam gosti i zašto su tu, samo da biste čuli šta imaju da vam kažu, a posle ću vam ja objasniti ko je ko. Zašto neki ljudi mogu, a neki ne mogu? Zašto neki uspeju da uspeju, a neki ne? Pitanje za vas. Zašto su neki gubitnici, neki dobitnici? Pa ako bi pojednostavio stvari, jer dobitnici su oni koji tačno znaju šta hoće, rade na tome da to ostvare, ne plaše se tog sopstvenog uspeha i ne podmeću sebi klipove po točku. Dakle, ispada da je čovjek sam sebi najveći neprijatelj. Da. Šta vi kažete? Zašto neko može, neko ne? U društvu se različito modeliraju uspesi i ti razni modeli uspeha odgovaraju nekim pojedincima, nekima ne odgovaraju. Neki nisu u stanju da postignu ni jedan od tih poželjnih obrazaca uspeha, dok neki i to manji broj to uspeva. Manji broj. Vidjet ćemo zašto je manji broj. Zašto je manji? Zato što uspeh nije samo u jednoj jedinoj oblasti života. Uspeh se može postići u različitim oblastima života. Ali društvo kao uspeh prepoznaje samo jedan manji broj. Po meni je generalno uspeh relativna stvar. Znači, iz sopstvenog ugla, iz ugla okruženja. I gledano najvažnije je da vi za sebe mislite da ste... O tome i pričamo. Da ste uspešni. I mislim da je osnovno stvar da dovoljno ne poznajemo sebe i da ne dajemo sebi prave ciljeve, odnosno snove. Veoma lako napravimo neki cilj za koji realno nismo svesni da li je on u stvari ono što mi želimo. Opet smo, dakle, sami sebi najveći neprijatelji. Tačno. Šta vi kažete? Pa ja mislim da uspeh, kogod je, ako je neko postao uspešan i to drugi cene, da sigurno nije planirao da postane uspešan. Da je to tako... Da mu se desilo. Samo se desilo od sebe. A sad, ja mislim da uspeh isto nije težnja da se ostvari jedan cilj, nego to je jedan proces, uspeh življenja. Različite vrste uspeha postoje. Često se vezuje priča o uspehu za profesionalni uspeh. I kad se sve to sabere, kaže, kad se zagrebe ispod, to je materijalni uspeh. Ali kada uopšte razmišljamo šta je dobro za nas, to je sreća življenja, a sigurno i taj profesionalni uspeh nekad, a još manje materijalni, nekad ne mogu da donesu sreću življenja. Pa mislim da je uspeh i prijateljstvo, i ljubav, i život, i sve. A ako uspemo još i poklanjanje drugima, i učenje od drugih, i učenje drugih. Ali ako uspemo sve to da udružimo još sa profesionalnim uspehom, da smo onda na putu, da to bude jedan proces i da se stvarno osjećamo srećni i uspešni. A da li imate nekad osjećaj da kada to sve ide zajedno, dakle kada ste uspešni u svom poslu, pa kada imate i imovinsko stanje koje je sasvim zadovoljavajuće, da onda i prijatelji dolaze uz to, da vas više vole, da vas više cene, da vas više traže, imate više mogućnosti u životu, nego ako nemate? Možda, znate šta, sad smo rekli od sredine zavisi. Ovde imamo ljude koji su uspešni, sredina smatra su uspešni i dan danas, pošto je ovo specifično društvo, za razliku možda od zapadne Evrope ili Amerike, da imamo
ajde možemo kažemo i takozvano uspešne ljude po kriterijuma tih sredina, a da nisu materijalno zbrinuti. I sve ćemo to večeras da vidimo. Samo da vam kažem, dakle, moji gosti večeras su gospodin Nebojša Jovanović koji drži Akademiju uspeha. Dakle, ako je čovjek sam sebi najveći neprijatelj, gospodin Jovanović veruje da se uspeh može naučiti. Tako je. Profesor Kovačević predaje na Filozofskom fakultetu i jedan od tema je i antropologija uspeha. Antropologija uspeha kroz razne modele. Šta je ono što različita društva smatraju uspehom? Sad, Miša Lukić je diplomirao ekonomiju, specijalizirao u Londonu marketing i tržišne komunikacije. Vodio je razne uspešne kompanije u Dubaju, Kuvajtu, Bugarskoj, a danas je prvi čovjek kompanije Leo Burnett. Predaje uz to i na Fakultetu dramskih umetnosti, predsjednik grupacije marketinških agencija i jedan od osnivača Američke privredne komore. I kaže čovjek, a zato je uglavnom ovde, ne zbog ovog svega što sam vam navela, kaže čovjek da živi svoj san. Da je odsanjao svoj san i da je sada počeo da ga živi. Da li vi, pored svih ovih obaveza koje imate, uopšte stignete da nešto sanjate? Da, ovo je inače već deo mog sna. Svi ovde ste vi... Da ste osanjali ključ. Već sam odsanjao, verovatno. Sada sanjam neke stvari dalje i sebe zovem vlasnik sopstvenog sna. To je jako lepo, pošto ne znam puno ljudi, možda ne znam niko ko za sebe može da kaže da je vlasnik sopstvenog sna. Vi ste do večeras bili... Mislim, ljudi koji su u ovom poslu znaju za vas, ali nikada niste pričali ni u jednoj emisiji zato što ste smatrali da ne treba da se eksponirate, ali ste onda shvatili da je to na neki način sebično i da svojim primjerom možete da utičete na ljude. Mislite da možete nekim svojim večerašnjim iskustvima da promenite? Tačno, ja sam izbjegavao, ja sam 8 godina, znači od 2000. godine vratio sam se, znači bio sam 8 godina u inostranstvu u ovim zemljama koje ste rekli. Izbjegavao sam uopšte da se pojavljujem, ovo je prvi put moj da se pojavljujem u javnosti. Nisam želeo da dajem intervjue osim isključivo profesionalno. Shvatio sam, a to je deo mog novog sna, da treba izaći u javnost i neki uspeh koji ja doživljavam, znači ja doživljavam sam sebe kao uspešni vlasnik sopstvenog sna, da budem primer svima drugima. Ja kažem 2 puta primer. Jedan primer da ljudi kažu kad može mogu ja da budem uspešan u jednom. Sa druge strane, ako nešto neko pametno čuje ili zaključi iz onog što sam ja rekao i mislim da je to deo obaveze i uopšte ova emisija je, ja mislim, dobar način da krenem u tu neku drugu svoju fazu. Nadam se da ćete biti zarazni večeras u emisiji. Doktore, šta je merilo uspeha kod vas u poslu? Pretpostavljam da je to zdravi, živ pacijent, ali postoji li još nešto? Prvo da vam kažem, da budem iskren, iznenadio sam se kad ste me pozvali u emisiju. Ne znam, ja sebe ne doživljavam... To znači da ste skromni? Nisam skroman, ali doživljavam nešto da specijalno čovjek nešto čini, ali medicina možda kaže da je uspeh satkan od velikog broja grešaka, uporni ljudi koji imaju veliki broj grešaka i onda nauče i da i na kraju postanu... Ali kad doktori greše, to baš i nije... Ali u medicini to nije preporučivo, to je tačno. I tu je možda i najveća odgovornost i teško. Ali sigurno je potrebna velika ljubav da se voli, da se u stvari ne osjeća da se radi, da se neki posao poseban radi, rad s pacijentima, a s druge strane to je najveće zadovoljstvo kad je nekom... Kad se bolje osjećate? Da li kada nekog izlečite, kada nekom pomognete ili onda kada odete na neki skup u inostranstvu i kada ste vi taj koga svet sluša? Da ste vi taj koji predaje sve to svojim metodama i... Pa da vam kažem, jedno i drugo je važno, ali ne može da se poredi osjećaj kad se pomogne nekome. To nije demagogija, to je... I ja verujem da svi ljudi koji upišu medicinu, koji stvarno vole, da samo iz tog razloga. To je nešto najlepše i porodica kad je zadovoljna. I verujem da je to neka kao droga koja tera ljude da rade i uglavnom to. Evo zašto. Zato što vrlo svesno sam htjela da večeras u emisiji imamo uspešnog doktora. I onda sam postavila pitanje, a po čemu ste vi to drugačiji od drugih doktora? I onda nisam htjela vas da pitam to, jer pretpostavljam da biste mi rekli... Šta biste mi rekli?
tražite drugoga. Tražim drugoga. Čuvamo se ovog početka emisije da su Srbiji ne oprašta uspeh, nadrljali smo. Ali dobro, i to ćemo da vidimo, ali nisam vas htjela da pitam po čemu ste drugačiji, nego smo otišli kod ljudi koji se vama srađaju. Samo jedna kratka rečenica, da vidimo da li je to tačno. Kako bih opisala? Pa samo jednom jedinom rečju čovek, jer danas je jako teško biti čovek. Zaista čovek koji voli sve i koji ima razumevanja i koji hoće da pomogne. Znam da je najbolji stručnjak u našoj zemlji i u celoj Evropi. Da to majka više ne rađa. Da je uspešna, nema mi šta da hvalimo njega, vi to dobro znate. Ne, nego više od uspešna. Više od uspešna? Više od uspešna. Kad ga čujete ovako, šta vi kažete? Nemam reći. Drago mi je da čujem, da vas ne lažem, ali kažem, uspeh je nešto što nije samo taj profesionalni uspeh i ne može da vas učini srećnim profesionalni uspeh. Definitivno. Može da bude nekome nekad dovoljno, ali u zavisnosti. Znate da su ljudi, imali smo, na primjer, Nikolu Teslu koji je, da bi nastavio sa svojim profesionalnim, otkrio tu žicu profesionalno, sam je svesno uništavao sve svoje druge i nagonni, emotivni život da bi postigao nešto. A ja mislim da bi morao čovjek da postigne nešto kompletno da bi se osjećao uspešnim i da bi mogao i druge da učini uspešnim oko sebe. Dakle, imam dva gosta iz potpuno dve različite oblasti, ali evo da čujemo šta su saradnici Miše Lukića rekli o njemu. Ono što mi se dopada kod njega što je čovek. To mi je prva odlika njegova i zato sam i došla u ovu firmu kad sam ga na intervju upoznala. To ono što mi je odskočilo u odnosu na ostale ljude. Pošten je, prema radnicima užasno vodi računa o svima. To je užasno važno. Znači, taj čovek je. Odmah smo došli u tu moralnu dimenziju. Dakle, uopšte ljudi nisu pričali o profesionalizmu, koji se verovatno negde podrazumeva, ali su istakli to čovek. Da li je teško danas biti čovek u biznisu? Ja mislim da nije. Znači, nije zato što budete ono što jeste. Znači, ja mislim da smo mi svi ljudi. Obično polazimo za nečim što su ili materijalne stvari, da što je doktor rekao. Mi smo svi ljudi, mi imamo potrebu da budemo ljudi. Tako da, mislim da je... Ali imamo potrebu i da budemo uspešni. A ono što na mediji danas forsiraju, to je uspeh po svaku cenu. Dakle, to je vrlo beskompromisna borba da se u nečemu uspe. Osnovni je problem što ljudi mešaju uspeh i sreću. Kažu, uspeh je ostvarenje sopstvenih ciljeva, sreća je znati uživati u njima. I mislim da kada imamo sreću u poslovnom životu, privatnom, poslovni i privatni život moraju da imaju balans i to je... Ne možete vi biti poslovno jedan čovek, a privatno drugi. Svako ko je to pokušao, mislim da je napravio veliku grešku. Ali ono što se u svetu biznisa podrazumeva, to je vrlo često, dakle da se posao dobije preko veze, preko raznih kontakata, lobiranja, novca. To nikada niste radili ili... Gledajte, ovo je privatna firma. Znači, vi da zaposlite nekog preko veze, to znači da vi zaposlite kod sebe da stavite na platnu listu nekoga ko vam ne treba. Tako da, realno to nema te razloga da radite. Ne to, ali da vi kao firma dobijete neki posao preko veze. Ne, to je sve kratkoročno. Znači, verujte, to je, iako sam iz marketičke struke gde je obično gleda se na neke stvari kao biznis gde ima svega, mislim da je to bilo veoma... A šta se događa kada radite u okruženju u kome uglavnom funkcioniše na taj način? Pa znate šta, ja sam najbolji primjer. Mene treba da uzme država i da uzme stvarno kao neki primjer u nekoj marketičkoj industriji, ali kao pozitivan primjer. Jer ako napravite, a mi smo 2 godine za redom najuspešnija marketička agencija, i ako uzmete čovjeka koji je totalno, znači nema ni političke kontakte, znači samo svojom strukom i došao do ovdje je stvarno primjer za sve da je moguće. Mi smo pre nekoliko meseci u redakciji dobili jedno pismo. Predlog je bio za emisiju o lekarima pozitivcima i tu ste bili navedeni vi. A zašto? Zato što ste 2 stvari uradili. Ste pomogli devojčici koja je bila u tom trenutku beznadežan slučaj. A druga stvar, kada su vam ponudili kovertu, vi ste odbili i rekli ste ne dolazi u obzir. I
uopšte neću o tome da pričam, već pričam o tome da kada uradite dve stvari koje su potpuno normalne, dakle ono što je vama u profesiji, da izlečite nekog, i ono što je negde moralno, da ne uzmete novac za to dodatni, da ste vi odmah heroj. Da li je u ovom društvu lakše biti heroj jednostavno ako ostanete pošteni i ako ostanete čovjek? Pa, da vam kažem, dovedeno je to, ja bi isto postavio vama, što najbolje pitanje je kontrapitanje. Zašto postoji rat između medija i doktora? Da nije to, da se ne bi pričalo možda o nekoj trećoj temi, možda i to zanimljivo. Ne mislim da je ovo društvo je monolitno po jednoj stvari. Ali samo mi odgovorite, dakle, da li je dovoljno biti dobar kao čovek, kao ovo što su vas, vaše saradnice Ja mislim da to ne možete da utičete ni na koga, da je to čovek nosi svojim rođenjem, genetikom, vaspitanjem, Ali da li pomaže ili odmaže na nekom vašem putu? Evo to što, opet se vraćamo na onu sreću koju čovek nosi sa sobom. Ako nekoga čini srećnim da pokaže da može takav da bude, onda je to dobro. Ako je on nesrećan, a opet ne bi opravdavao, ima ljudi koji imaju druge probleme, pa se bave svakakim opet stvarima da bi učinili svoje porodici ili ne znam kako. Ali kažem vam, ako neko u tome vidi da je to sreća, on treba to da radi. Pozitivniji primer uspeha je da mi predstavimo, na primjer, kampanju klijentima i klijent prihvati i ljudi odluče da ne prespavaju noć, nego da rade novu kampanju, da bi predstavili sutra ujutru. I pitanje zašto, sve je prihvaćeno, to je ta strast. Ali kad ne naiđete na strast, mene ovdje zanima šta kad naiđete na prepreku, da nema. A to je više razočaranje. Ali da li može da vas obeshrabi? Ovdje se često događa to da neko, ma koliko je imao dobrih ideja i koliko bio vredan, da ne nađe na podršku u tome i da odustane i sam digne ruke od toga. Kako vi to prevaziđete? Pa, prvo biram sam svoje saradnike za razliku od državne firme. Tu je mnogo lakše. Da se uključi. Može otpusti kada hoće. A vi to ne možete, tako da? Mi ne možemo i nemamo ni želju to da radimo, obzirom kako. Ali i vi birate po onome po čemu sam čula, ne po tome samo koliko su profesionalni, već kakvi su ljudi. Jeste. To je jedna od najvažnijih stvari. Ja kažem, ja volim i automobile i kažem, biram ljude, ali to nije pežorativno, biram ljude kakav im je šasija i kakav im je motor, a ne koliko imaju benzina u kolima. Tako da znanje je benzin koji mi možemo da dolijemo. Važan je stvarno kvalitet čoveka. Da li mislite da kada vam nešto nije pravo, da treba da se borite za to i da odćutite? Ne, boriti se. Ali vi gledajte što su rekli ljudi. Više ćuti i opasan je. Koliko? Opasan. Poprilično. Kad ćuti, onda je najgori. Po meni, njegova mana, jer smo direktno vezani, je da ne voli kad je u problemu da podeli problem, jako se zatvara u sebe. A onda je jako ćutljiv, tih, ozbiljan i drži u sebi. Gnedla bude. Šta ćemo sad? Ovo je istina, verovatno. Pa znači... Kaže, nije istina kako vi sebe vidite, nego kako vas... U stvari, istina je negdje u sredini. Pa verovatno ljudi koji me znaju, a ljudi koji rade sa mnom me veoma dobro znaju, osete kada ja imam problem i verovatno je to tako. Onako kako ja mislim, verovatno u mnogom broju slučajeva ja reagujem tako što kažem sve što je misli, a nekad kad mi je izuzetno teško, onda to ostavim za sebe. I inače imam jednu osobinu da se resetujem svako jutro. Što znači? To znači da zaboravim, znači bez obzira kako je problem, ja se ujutru probudim i totalno kao novi. Ako se posvađam sa suprotnom, što je veoma retko, mi se posvađamo, ne pričamo, ja sutra ujutru je poljubim i pričam, on kaže ti si lud. Znači, tako, i to mi stvarno pomaže. On znači da je spavanje san, u stvari? Ne, to ja mislim... Spavanje je lek? Ja mislim da je to bez obzira. Znači, ja to iskoristim vjerojatno kao san, ali to resetovanje, to bi preporučio svakom, jer onda izađete da se ne ulazite u drugi dan sa negativnim mislima. Odjedanput svakog dana je totalno pozitivno i verujte uopšte... A kako zaspite onda uveče ako se nakupite nečeg lošeg? Pa znate šta, pošto je samo jedan dan.
Kad bi, kako zaspe čovjek koji to drži u sebi 6 meseci? Znači, tako da je meni veoma lako da zaspim i naučio sam i onda i same na probleme. Meni je, kaže, ne treba da se nerviram za problem koji posle 5 godina neću se sećati. I onda je, naravno, posle jednog dana. Tako da mi je to pomaže. Sad, ovdje smo ovako došli. Postoje, dok sam spremala ovu emisiju, na nekoliko mitova o uspehu u Srbiji. Jedan je, ili su to iluzije o uspehu, zablude u stvari, da nema uspeha bez veze, da nema uspeha bez veze sa politikom i da nema uspeha bez kriminala. Postoji li tu još neka zabluda ili možda uopšte ne govorimo o zabludama? Postoje mitovi uspehu svakako i postoje modeli uspeha koji se također menjaju. I ne možemo govoriti o modelima uspeha da ne odemo malo u istoriju i malo u prošlost kakvi su modeli uspeha postojali u nekim ranijim vremenima da bi shvatili ove modele uspeha koji su danas. Naravno, uvijek se uzima za primjer Amerika kao zemlja gde je uspeh, gde postoji baš kult uspeha. I tamo je negdje krajem 19. veka dominantan uspeh bio iz siromaštva stići u neku srednju klasu. Da bi na prelomu vekova to bilo obogatiti se, postati multimilioner ili već... Preko noći ili radom? Uspešnim biznisom i kreativnošću u samom biznisu i to se smatralo vrhom uspeha. Da bi već negde 70. godina 20. veka počela da dominira ideja da je uspešan čovjek koji živi ispunjen život bez obzira na te spoljašnje pokazatelje kao što su profesionalni uspeh ili finansijski uspeh. U Srbiji mitovi o uspehu govore više o načinima dolaženja do uspeha ili o načinima sticanja materijalnog bogatstva i stalno se trude da budu mimikrija u odnosu na ono što se stvarno dešava. Stalno se javlja jedan mit o tome, a to je o zakopanom ćupu koji je neko na njivi pronašao i zahvaljujući kojem je pokrenuo firmu, bilo da se radi o berberskoj radnji u 19. veku, bilo danas o uspešnoj firmi u nekoj proizvodnji. Najčešće iza tih mitova se krije neki drugi način sticanja početnog kapitala koji nije, da kažemo, u zoni morala u potpunosti prihvaćen, već je, ako je 19. vek u pitanju, se radi o zelenaštvu ili hajduči ili jatacima hajdučkim koji su stekli određen novac i tim novcem krenuli u penjanje po vertikalnoj društvenoj lestvici, dok, recimo, za jedan slučaj koji je posebno istraživan, se kaže da je biznismen postao bogat i jak firma ima zbog svojih veza sa SPS-om, zbog svojih veza s Miloševićim režimom i zbog svega onoga što je monopola koje je dobijao, poslova koje je dobijao u periodima pre 2000. godine i da je to osnov. A opet drugi kažu da to nije tako, nego je on zapravo našao ćup sa zakopanim blagom, a on sam za sebe tvrdi da je do toga došao vrednim i poštenim radom. I onda ne možemo da ustanemo klasična protestantska priča iz protestantske etike, da je vredan rad, štednja, asketizam, odricanje koje uvećavaju kapital i omogućuju dalje investicije. A koliko je kod nas danas, dakle, da bi vas društvo smatralo uspešnim, društvo, da biste se našli na listama najmoćnijih, najuticajnijih, najuspešnijih, koliko je u tome važan finansijski moment, novac? Ali vidite, pitanje je da li se naći na listi 20 ili 10 najmoćnijih, da li je to uspeh? Postoje oni koji ne smatraju to uspehom, nego smatraju uspehom nešto drugo. Baš ova razlika u tome kako se kroz vreme menjao pojam uspeha govori da danas postoji i u našem društvu, a i na, da kažemo, svetskoj pozornici postoje različiti modeli, različiti oblici uspeha. Ali za neke ljude nemamo dileme da su uspešni ili ne, zar ne? Za neke ljude, za Anu Ivanović, za Novaka, nemamo dileme. Ako se ispunjenost života smatra uspehom, onda neko može biti 100 godina prvi na teniskoj rang listi, a da bude neuspešan, frustriran čovjek. Znači, ovaj model koji sam vam rekao ne uključuje toliko eksplicitno profesionalni i uspeh na materijalnom planu. Koliko sve zajedno. I to se vidi i po tome da ljudi koji su došli do samog vrha u materijalnom bogatstvu, da kažemo, se
tog bogatstva, neću da kažem lišavaju, ali ga u ogromnim količinama daju humanitarne svrhe, što nije bio slučaj sa bogatašima iz 20. veka, s početka 20. veka, već koji su novac u humanitarne svrhe dali zbog poreskog američkog sistema. A šta nam to govori? To govori da je punoća življenja ono svog sopstvenog života i svojih želja, da je to ono čemu teži neko ko recimo svoje deci ne ostavi ništa, iako je drugi najbogatiji čovjek na svetu, ili neko ko recimo 4/5 svog bogatstva uključuje u humanitarne akcije. To znači da... O tom drugom mislite na Warrena Buffetta? Ovaj prvi je Buffett, koji svoje deci nije ostavio ništa. Da, na njega mislim. Da. Zato što čovjek kaže, kad imate moje godine uspešni ste onoliko koliko vas vole ljudi do kojih vam je stalo, kaže čovjek. Eto, ali on je, kako u njegovoj biografiji stoji, on deci ostavlja svega jednu mrvicu svog ogromnog bogatstva. Kaže, dovoljno da mogu da žive, ali nedovoljno da ne mogu ništa da rade. Ja bih samo nadovezao, ako mogu, relativna je stvar uspeh. Prvo, to je važno. Kada želimo budemo uspešni, mnogo nam je važno da oni do kojih nam je stalo ili do kojih imamo ljude do kojih je stalo da misle da smo mi uspešni. Neko želi, na primjer, dete. Ono teži prvo da zadovolji roditelje. Uspeh je samo da čovjek dođe na ovaj svet je uspeh. Imate tamo 100 miliona onih spermatozoida da se jedan probije i da uspe. Čovjek treba da krene od toga da je već uspešan sa time što je došao na ovaj svet. Ali sama ta materijalna vrednost i bogatstvo često, kao što sam pokušao da na početku kažem, ne donosi kod većeg broja ljudi sreće. E sad, da li ljudi, evo da vas pitam, dakle, kada ljudi žele da budu uspešni i potraže Akademiju uspeha, gdje ih možete naučiti tome kako da budu uspešni u raznim segmentima, tako da ne činimo sad uspeh relativnom kategorijom, nego, dakle, može se biti uspešan na poslu, u životnoj zajednici, uspešan roditelj. Da li, koliko je njima novac na umu kada žele da budu uspešni? Pa znate šta, prvo... Može li siromašan doktor da bude uspešan, da se smatra uspešan? Može, naravno. Ono što se brka ovdje, pričamo o relativnosti uspeha koji zapravo nije relativan, jer uspeh je apsolutna kategorija. Zašto to brkamo? Zato što postoje različiti kriterijumi, društveni kriterijumi uspeha, jer uspeh je jedan. Po mom shvatanju, čovjek može biti uspešan ako je uspešan u svemu. To mi je kao, evo, dođete kod lekara i on vas pita kako ste, da li ste zdravi i vi kažete, pa dobro, ova desna noga mi je super, samo mi srce nešto otkazuje. Ili sam zdrav, ili nisam zdrav. Jer ako mi je jedan organ bolestan, ja sam bolestan čovjek. A koliko mučimo čoveka time upravo da bude uspešan u svemu, da bude uspešan kad dođe ujutru u kancelariju, da bude uspešan uveče kad se vrati kući? Da li je to teror nad čovekom? Ne mučimo ga mi. Ja mislim u stvari da je u svakog od nas je ugrađen neki program, neka vrsta programa. Taj program su naši potencijali razvojni. Ono što nam je Bog ili priroda dao, naša je neka obaveza prema samima sebi da mi to i realizujemo. I ti potencijali se realizuju postepeno. Znači, ono što je uspeh za dete od 2 godine, nije uspeh za čovjeka od 50. Realizujući svoje te potencijale, mi se osjećamo ispunjenim i zadovoljnim. To su pre svega potencijali da se voli i da se radi. A onda da se realizuje neki svoj specifični talent i tako da. Kad kažem da je uspeh u svemu, znači ne može čovjek biti uspešan ako je samo uspešan u tome da radi, a ne može da voli. To i apostol Pavle kaže na kraju u Svetom pismu, jer može znati sve jezike i postiti i šta god raditi, ako nemaš ljubavi u tebi, ništa si. Ne možemo mi zanemariti tu kategoriju uspeha, ali to je naš bazični potencijal. Ja uspeh vidim zapravo kao osjećanje ispunjenosti zbog svesnosti da realizujemo svoje razvojne potencijale. Koliko je novac u tom delu važan? Pazite, novac je važan, jer ako ga nemamo u dovoljnoj meri da zadovoljimo neke osnovne potrebe, mi teško da možemo i da realizujemo neke potencijale. Dakle, ima koliko mi ljubavi imali, ima koliko radili posao predano i uspjeli s rezultatima dobrim, ali ako nemamo novca, koliko je to važno? Ako nemamo novca, zašto? Ako imamo novca za svoje osnovne potrebe... Da se pokažemo pred ljudima?
To je ono o čemu smo pričali, da mi želimo da ljudi pričaju o nama. Da, ali to su simbolične ljudske potrebe. To nisu one stvarne i neće nas unesrećiti to što mi ne možemo da se pokažemo pred ljudima. Osim ako nemamo dovoljno ljubavi prema sebi, pa nam onda treba još nešto drugo da pokažemo da bi stekli neku naknadnu... Jedno je uspeh, a drugo je prestiž. Ovo su simboli prestiža koji ljudi sebi pribavljaju da bi poboljšali svoj društveni ugled ili ga čak stavili na ono mesto, došli na ono mesto koji im i ne pripada. I to su socijalne kompeticije koje su prisutne stalno oko nas i prisutne su i u svakodnevnom životu, prisutne su od odevanja, stanovanja, letovanja, u svemu su prisutne te vrste kompeticije i to sticanje određenih statusnih ili prestižnih simbola. Za neke ljude je to uspeh, ali to je opet pitanje kriterijuma koje određeno društvo ili određena društvena grupa etablira i onda na osnovu toga vaga svakog pojedinca. Kada čitate novine u Srbiji, da li mislite da je lakše uspeti kao biznismen ili uspeti kao doktor? Kao biznismen doktor. Doktor biznisa, Kao direktor bolnice. Ono što smo čuli u ovim intervjuima koji su davali ljudi i jednog i drugog, koji rade kod jednog drugog gospodina, to ste vi dobro naglasili. Pazite, mi zaboravljamo neke najobičnije, najlogičnije stvari. Šta bi mogao biti uspeh za čoveka nego da bude čovek? Mislim, sve ostalo je ikebana. Ali šta znači biti čovek? To je ono što se često menja i to su te društvene promenljive ideje o tome što znači biti čovek. Ono što... Koliko ljudi od svih koji dođu kod vas zapravo vidite da vole život? Jel se susrećete s ljudima koji zapravo pojma nemaju toga što žele za život? Da. Ja radim i sa najneuspešnijim i sa najuspešnijim ljudima. I zato mislim da sam tokom dugo godina takvog rada uspio da napravim razliku. Da tačno vidim šta su to ti ključni elementi koji se nalaze tu negde između jednih i drugih i da jedne i druge svrstavaju na različite strane. Ljubav prema životu, da. Postoji. U stvari, da vide smisao u tom životu. Da li tačno vide smisao? Ljudi koji su neuspešni otprilike znaju šta neće, ali ne znaju šta hoće. Nemaju strast, zato što ako znate tačno šta želite, ako je to vaša autentična želja, onda imate i strast. Ako nemate strah od toga da ispunjavate sopstvene autentične želje, onda vi imate strast i onda vas ništa ne može zaustaviti. Prosto ne treba niko da vam o tome govori, jer prepreke se pojavljuju, ali Bože moj... Znači, treba nam ili da smo ludi ili da smo pametni. Nešto to je dvoje. Ne, treba nam pre svega da volimo sebe. To je ključ, ali sebe kao... A što nam to teško ide? Zašto to ne možemo? Pa ne možemo zato što od malih nogu, ako imamo sreću, onda nije tako, ali uglavnom vrlo često jeste, nas zapravo ne vole oni koji nas odgajaju. Ne vole nas na pravi način. Hteli bi od nas da naprave nešto što oni zamišljaju da treba da budemo. Na neki način od početka zadovoljavanje naših potreba nailazi na neke barijere. To je nešto kao... Čak i kod buva, recimo, eto tako nešto važi. Jer kako se čovjek nauči da ne bude neuspešan? Znamo da su buve, recimo, životinje koje skaču pod 2-3 metra, da su tako male buve najbolji skakači na svetu. Ali eto, neki psiholozi su rešili da i njihovu psihologiju ispitaju, pa su i stavili, recimo, jednu teglu poklopljenu i onda su buve skakale, udarale glavom u tu teglu i razbijale se i posle određenog vremena, da tako kažemo, shvatile šta je život, shvatile nekakve ograničenja i počele da skaču do poklopca. Sad u određenom trenutku oni su otvorili taj poklopac, ali su buve i dalje nastavile da skaču u skladu sa tim ograničenjima koje su stekli. Većina ljudi zapravo ima tu neku psihologiju buva. Udarali smo glavom o zid, o teglu, o neki poklopac i onda zaboravili da možda pogledamo, možda je taj poklopac i otvoren. Živu u nekoj zoni sigurnosti i teško nam je da je napustimo zbog straha da će nam se tamo nešto desiti, a u zoni sigurnosti, ako živimo stalno, i onda ćemo živjeti uvek onako kako smo živjeli i do tada. Jer čovjek mora da se menja, mora da se razvija, mora da se napreduje. Je li to nekad počne čovjek da voli ili se takav rodi? Ili negde nauči da uživa u životu i u svemu? Pa ja mislim da mnoge stvari u životu mogu da se nauče i ja
verujem da čovjek može sam sebe da promeni. Ne može da promeni nikoga drugoga, ali sebe može da promeni. I ja kod sebe vidim, sam lao u horoskopu i ranije mi je bilo izuzetno važno šta svi drugi kažu o meni. I sve manje i manje mi je to važno, a mnogo mi je važnije da prvo obratim pažnju na život, drugo da aktivno učestvujem u tom životu i treće da uživam u životu. I uživate baš u svemu što radite? Trudim se. Znači, to je... Vi ste htjeli da otvorite školu života. Šta to tačno znači? Ili želite još uvijek, ne znam? Da, verovatno to je sa nekim prijateljima koji bi želeli da ljudi iz prakse s druge strane sa ljudima iz nauke, da otvorimo školu života, jer mislim da je to strašno bitno. Svemu nas uče, ali ne životu. Sistem vas uči da vi budete deo sistema i da budete korisni sistemu. Kao poklopac ove buve, da vam limitira. I to je, znači, postoji jedan interes i to je interes društva, interes privrede, znači, kao irski sistem, pa je fantastično zato što ljude usmeravaju da rade one stvari na koje će imati posao. A zašto onda neke, ajde da pričamo o tim buvama, šta mislite, zašto neki buve skaču mimo poklopca posle? Neki se ističu. Zašto se neki ističu? Iz dva razloga. Jedne koje nisu bile svesne tog poklopca, pa su što vi kažete lude, a s druge strane znači, imamo... revolucionarne buve. Koje u stvari... Različiti karakteri promene. Pa da li karakter to što određuje naš put kroz život? Ili možemo da naučimo? Ako je karakter, onda nemamo što da učimo. Dobro, ali karakter je nešto što mi naučimo. Znate, mislim... Karakter se uči. Da, nešto što mi stičemo. Karakter nije urođena stvar, možda je temperament urođena stvar. Pa su neke buve življe, neke su onako mirnije, pa možda ona življa skoči, eto dođe i ponovo rizikuje da razbije glavu, jel i tako. Ali mislim da pre svega je tu pitanje zašto... Znate, neki ljudi biraju rizik, ili ću da živim, ili ću da umrem. Ili ću da živim kao čovek, ili neki ide sve do đavola. Tako da rizik je tu ključna stvar. U životu vam niko ništa ne može garantovati. Ako nisi spreman na rizik, to je ta ziheraška psihologija, kako bih rekao, onda ćeš malo i dobiti, jer živi život ko mišić, životariš. Ja sam u suštini podelio ljude, one koji žive i one koji životare. Mada, sada anketirate ljude po ulicama, jer većina, kako mi odgovaramo kad nas neko pita kako si? Pa, kako mora, može i gore. Ali možda je to zato što ljudi ne vole da čuju da smo mi dobro. Dakle, Viktor Jerofejev je u jednom intervjuu pričao o Rusima do duše, a ne znam da li to može da se nadoveže i na Srbe. Evo, pitam vas iz vaših života za iskustvo, dakle da Rusi jednostavno ne vole kada nekom ide dobro. Da ne vole uspešne ljude, već da vole ljude nalivene vodkom i očajem. I da jedino tako mogu nekog da prihvate. Da li ste to nekada ovde osetili? Da li ste osetili da ljudima ne prija ako vam dobro ide? Pa, znate šta, često je da je uspeh ogledalo sopstvenog neuspeha. Znači, gledate uspeh u nekom drugom i onda je to ogledalo sopstvenog neuspeha i onda ljudi ne vole. Mnogo je teže naći čoveka s kim podeliti svoj uspeh nego podeliti tugu. Ljudi onda, ako delite tugu i neuspehe, onda se dobro osjećaju sa vama. Čak je i definicija prijatelja. Znači, naši prijatelji često su psihoanalitičari. Znači, ljudi se dobro osjećaju biraju prijatelje prema tome kako se oni osjećaju u njihovom društvu. Tako da čak i biraju prijatelje koji su manje uspešni od njih da bi na neki način sebe, bar ispred sebe, istakli. To je strah od zavisti. Ovo je primjer koji ste naveli za Rusiju, ali radi se o zatvorenim društvima. O društvima u kojima se razvija isključivo podaničko-poklonički i mentalitet koja ne žele da razvijaju ni kreativnost pojedinca, niti rizik koji pojedinac ulaže, za razliku od drugih društava koja, zahvaljujući svojoj prirodi, svoje tržišne ekonomiji i tako dalje, razvijaju kreativnost pojedinca, teraju ga da eksperimentiše, da proba
i razvijaju mitologiju po kojoj onaj najkreativniji, onaj ko je nešto smislio, on će uspjeti i on je uzor. Ali to su druga društva u kojima su, da kažemo, legende koje šire kompanije o sebi i o svojim ocima osnivačima su uglavnom takve da je on u jednom datom trenutku shvatio da treba umjesto sapuna da prodaje kremice ili umjesto knjiga kremice kao što je kompanija Avon ili da treba umjesto da poklanja ružino ulje, pa je onda zbog toga počeo da proizvodi kozmetiku i napravio imperiju ili dodavao je žvakaće gume, pa je onda iz toga nastala... A jesmo li mi tu negde kao Rusi, dakle da ne damo ljudima da se mrdaju mnogo? Pa mi imamo dva egalitarizma koja su i dalje prisutna u ovom društvu. Jedno je seljački egalitarizam, a drugo je socijalistički egalitarizam. Mi smo tek 2 decenije, da kažemo, od nekog raskida sa socijalizmom, možda ni toliko, a prema tome generacije su i dalje prisutne koje su zadojene egalitarizmom. Svi smo jednaki, svi samo upravljamo, svi sve, niko ne treba da štrči. I ne damo podršku. Naš pedagoški sistem, školski sistem je zasnovan na tome, na uprosečavanju, a ne na diferenciranju talentovanih. Strah od zavisti, mislim, nije samo stvar društva, nego zapravo strah od uspeha kod novih ljudi sa kojima se radio je strah od zavisti drugih. Znate, imamo izreku ko visoko leti, nisko pada. Radovaće se mom uspehu. Mi smo skloni da neke ljude dok su uspešni uzdižemo, ali kao da jedva čekamo, a i on je, i on ima mane, i on ima grehe, i on ima nešto što ga je dovelo do pada, sad ja mogu da se radujem. Tako da to mnoge koči uopšte u potrebi da se izlože. Jer kad si uspešan, onda se izloži. O toj izloženosti, dakle, doktore, kada odete na simpozijum napolju, da li imate drugačiji osjećaj? Da li se bolje osjećate po tome kako vas ljudi doživljavaju, priznaju, poštuju, nego ovde? Ili nema tu neke razlike? Pa ja da vam kažem... Ali da budete iskreni, nemojte sad da mislite na kolege, nego na gledalce. Ne mislim stvarno na kolege, evo sad sam u jeku, evo sad pričam o uspehu, to je jedan proces. A ja, evo, i u ovoj se emisiji, kad bude ova emisija emitovana, već se završi moja muka i organizuje jedan veliki stručni simpozij. Da, ali moje pitanje je, dakle, gde je lakše dobiti priznanje, tapšanje po ramenu, bravo. Gde je lakše čuti bravo? Eto, ovde ili napolje? Teško je reći. Sve zavisi kako čovjek napravi, kakav rezultat napravi. Pa vama gde je lakše? Ja sam i ovde dobio priznanje, a dobio sam u inostranstvu. A možda ipak nekako ja sam prvo dobio u inostranstvu, pa skrenulo možda ovde pažnju na mene. Znači prvo inostranstvo. Ali Srbi izmislili izreku da niko nije prorok u svom selu. Ja se izvinjam, samo moja struka je drugačija, na primjer, od struke koje ima gospodin, da je marketinška, da se apsolutno vrednuju rezultati. Ovde može da vam donese neki uspeh, jedan pojedinačan slučaj, jedan uspeh, nešto što ste uradili jedinstveno. Ali mnogo vam je lakše i da do neuspeha dođete onda. Pa da vam kažem, dolazimo do neuspeha, ali opet jedan neuspeh ne može da pokoleba onoga koji želi da uspe. Ali ne da uspe misleći da će to biti dobro da uspe, nego eto da uradi nešto dobro. I u našoj struci je to jedinstveno, gde nas i to tera da radimo dalje. Ne misleći, ne radim ako neko prišiva, ja sam prišio dosta tih prstiju noću, 5 sati, jedan prst, sigurno nisam razmišljao sada ali će da me neko pohvali, nego mi je želja bila da to vidim da bude dobro. To je teralo. I ja mislim, ovo što ste rekli, manje je to strah šta će drugi da misle, da će da vas vole ili ne vole, nego strah od novoga. Mislim da ljudi koji, eto, pomenuli ste vi snove, koji mogu te snove svoje da pretvore u realnost, oni postaju uspešni. A oni koji se plaše i neće da izadu iz klišeja, ja se ne slažem da to samo u našem društvu postoji. Postoji u svim društvima. Gledajte u Americi, kogod kupi, kaže, dobar razlog da vas mrze, kupite nova kola. A i ovde isto. Vidite, ima jedna druga priča što se tiče Amerike i Evrope i po pitanju novih kola. Zanimljivo je što ste pomenuli. Ovako stvari zapravo stoje. Kada u Evropi neko siromašan vidi nekoga u skupim kolima,
on odmah želi da vrši revoluciju i reformu političku i ekonomsku. U Americi želi on da uštedi pare i da kupi kola. To je malo... Ja mislim da to svi postoje. Ali postoji jedna stvar koja nije svuda ista, a to je također bio jedan tekst. Dakle, čovjek je filozof i otišao je kao mlad student na kongres filozofa u Veliku Britaniju, gde ga niko nije ozbiljno shvatao i gde su svi sumnjali u njega. A onda je otišao na isti takav kongres u Ameriku, gde su ga svi tapšali po ramenu, delili vizit karte, stimulisali, govorili mu da je najbolji i da samo tako nastavi. I onda je čovjek uzeo i popisao najznačajnije filozofske časopise u Velikoj Britaniji i u Americi i shvatio je da su ipak najuticajniji časopisi u Velikoj Britaniji, koja je toliko skeptična, pa je onda to uporedio i sa brojem Nobelovih nagrada i sa brojem olimpijskih medalja na olimpijskim igrama. I čovjek je zaključio da je za uspeh mnogo bolje nailaziti na skepsu, na sumnju, nego na slepu podršku. Jel vi to mislite? Dakle, da li je bolje živjeti u društvu gde niko ne veruje u vas, gde stalno morate da se dokazujete, ili tamo gde vam svi govore bravo? Pa stvari motivacije. Nekoga motiviše jedno, nekoga drugo. Ja kažem, ne postoji dobra i loša motivacija. Za bilo šta postoji jaka i slaba. Ali da li okolina može da vas ubije? Da vas ubije ukoliko je nemilosrdna? Pa zavisi od vas. Znači, ako ste slabi i ako ono što želite da postignete, ako vam to ili nije cilj, onaj koji stvarno želite, nego vam je nametnut, lako dođete do... Ja kažem, u jednom intervju sam rekao da većina ciljeva u mom životu, ja sam inače veoma srećan čovjek, i većina ciljeva u mom životu su se ostvarila. Ja sam shvatio da pola od njih je bilo nepotrebno. Da nisam uživao u njima. Zato što se veoma lako izrazite cilj. Hoću jahtu, hoću... Ne znate da li uopšte volite. Zato što je na neki način dok ste mladi, onda vam je to interesantno. Međutim, veoma je bitno, početna stvar je spoznati sebe. Jer ne možete da znate šta želite ako ne znate sebe. A to je najveći posao. To je najveći posao života, spoznati sebe. Ne bi bilo nezaposlenosti da čovjek, onaj koji ne rada, da to vreme koristi da spoznaje sebe. Kad spoznate sebe, onda je veoma jednostavno da znate u stvari šta želite u svim sferama života. Šansi nema samo čovjek koji je u zatvoru, mada i tu čak neki nađu šansu pa napišu dobru knjigu ili ne znam šta urade, i koji ima neku tešku bolest koja onemogućava njegove ljudske potencijale. Ali ni to čak nije istina, jer evo uzmimo Helen Keller, uzmimo Vilmu Rudolf, pa mislim kad pogledamo koliko su one šansi imali da postignu to što su postigle, neko ko je paralizovan postaje olimpijski pobednik, neko ko je glup, ali šta je to što njih čini? Dakle, da li postoji neki tajni sastojak to? Da. Šta je tajni sastojak? Tajni sastojak je volja za životom, strast za životom. Volja za životom. Klimati glavu. Ja bih samo rekao, nije ista stvar da li se rodio čovjek, šta da kažem u Indiji tamo, da se rodi u Bombaju, koliko ima tamo ljudi, koju oni šansu imaju da uspeju? Ako imaju tu žicu da uspeju... Ali u čemu da uspeju? Da ostvare svoje ljudske potencijale? U bilo čemu. Možda je tamo uspeh da preživi tog dana. Kad je bilo bombardovanje, najveća stvar bilo da čovjek donese vodu kući, ne znam, ili da kad dođe struje, to je bio najveći uspeh. Ko ima struje, to je sve relativno. Ili ja bih samo prešao na sport, pošto ste pomenuli sport, kad je bio čuveni trener Zvezdin Stanković. Ja sećam, njegove bilo, ja sam ga i lečio, poslije prijatelji smo bili, i on, na primjer, novinari ili stručna javnost oceni igrača 5, a on kaže on je meni bio najbolji igrač. Tako nekad i mi ne možemo da ocenimo šta je čovjek specijalnog zadatka, šta je uradio negde i tako dalje. Imamo mi ovde neke uspešne ljude u zemlji, ali ono što o njima mislimo i šta o njima govorimo je užasno tužan povod za našu priču. Evo da pogledamo na primjeru 3 čoveka. Dakle, kako ih mi vidimo, kako ih svet vidi. Morrissey u ovoj pesmi peva o uspehu, o tome koliko ga mrzimo kada ne pripada nama. Nismo Englezi, ali da li na tuđi uspeh gledamo uz dozu cinizma i nipodaštavanja? Recimo, Srbija ima reditelja sa 2 zlatne palme, čoveka od izuzetnog svetskog ugleda, zahvaljujući kome mnogi uopšte znaju za Srbiju.
Cenje napolju, ovde je Emir Kusturica kontroverzan, problematičan i napadan sa svih strana. Od građanske struje kao musliman koji treba da se vrati u Sarajevo, a nedavno i od strane običnih ljudi. Gde se još on potpisuje kao Nemanja? Nađite mi list njegov da se potpiše kao Nemanja. Potpisuje se kao Emir. On se nije prekrstio i ne može mi reći mi pijani kremanci. Može Goran Bregović da prodaje svoju muziku širom sveta, da napuni francusku Olimpiju, svira pred 500 miliona Rimljana ili na čuvenom San Remu. Ovde je on za neke plagijator, lopuža i netalentovani gitarista. Brega ne odgovara i dalje puni koncerte i beži u svoj nedokučivi svet romskog orkestra i njegove muzike. Romani Biljane Srbljanović prevedeni su na 20 jezika, a u Americi i Evropi izvedeno je preko 50 njenih predstava. U Nemačkoj je proglašena za najboljeg inostranog pisca, a prošle godine dobija i evropsku nagradu Nova pozorišna realnost. Doduše, i u Srbiji dobija najprestižnija pozorišna priznanja, ali u delu javnosti i dalje ostaje dilema radi li se ovde o bitangi ili princezi. Osporavana zbog onoga što govori, istaknuta, ali prezrena u velikom delu javnosti. I Biljana, i Kusturica, i Bregović u svakoj normalnoj zemlji bili bi kulturne institucije. Ovde osporavani što zbog političkih, etničkih ili profesionalnih razloga. Ni međusobno se ne štede. Svo troje su godine proveli u međusobnim sukobima, a neki i danas traju. Da, stvari koje su rekli neki od njih na račun nekih od njih su toliko užasne da čak i ovo što smo vidjeli iz medija nije ništa naspram toga. Dakle, da li društvo koje na taj način i podaštava ljude koji su nešto postigli u svom poslu može da vam ubije želju da nešto uopšte radite? Kako se borite protiv toga? Verujte mi da na Đokovićev koncert na flaute ne bi niko došao. Tako isto, ako je neko postigao nešto u jednoj oblasti, a onda krene da se bavi nečim drugim, kao što je politika... Mislite da je politika ta koja... U ovim slučajevima je skoro politika ta dominantna koja je dovela do ovoga. Niko nije osporio Srbljanovićkin roman. Ali onog trenutka kad se politički angažovala, to je već druga stvar. Tog trenutka ste u političkoj areni i u političkoj areni su stvari potpuno drugačije. Prema tome, ovo nisu dobri primjeri. Znači, politika ili uspe... Pa dobro, ali sa Bregovićem politika nema veze. Pa samo sa njim. Sa ovo dvoje ima drugih veza. Dakle, ispada da ili politika važi za mit, za uslov da u nečemu uspemo, ukoliko smo vezani, ili za uslov da nas sakani. Mnogo više politika želi da inkorporira ljude koji su u nečem drugom uspeli, da ih iskoristi i da, u što oni često dobrovoljno uđu, ali svejedno da ih iskoristi, a onda su u jednoj drugoj areni. To više nije ona arena u kojoj su postigli uspeh. To je sad jedna druga arena u kojoj se može također postići uspeh ili ne. Kako vi gledate na političke funkcije? Ja sam samo htio da kažem, imamo primere, ja u medicini, ovo mi je bio šlagvort, da setim profesora Karapandžića koji izmislio jedan režanj kod usne. I ovdje nikako sredina stručna nije htjela prihvati, stalno je davala kredit nekom Amerikancu, ne znam kome da je napravi. I onda sam bio u Palm Springsu, američko udruženje mikrohirurga, sam imao neki predavanje i tako dalje. I onda sam iznenadio jedan čitav simpozijum, bilo jedno 6-7 velikana pričalo o Karapandžićevom režnju, baš se zove Karapandžić i modifikacije Karapandžićevog režnja. Mi imamo čuvenog Lazu Lazarevića, njegov čuveni neurološki znak kad nekoga ima probleme s neurološki skičmenim stuvom, ali većina govori tamo Bragarov, Lasegov ili ne znam, nećemo da prihvatimo ono što je naše. Prosto se bojimo da kažemo da je to dobro. Da li je to dobro? Kusturica je mnogo učinio za Srbiju, voleo ga neko ili ne voleo, uopšte za našu sredinu, jer je dobio priznanje s polja. I onda vidimo i Goran Bregović, svi su pričali da ne valja Bijelo dugme ili ta muzika je šund, plagijat, ali učinio puno kad smo vidjeli da to vole stranci, pa smo ga na jednom i ovdje mi zavolili što se toga tiče. Dobro, ajmo sad da vidimo ovako. Pošto ste vi učitelji i mislite da se uspehu čovek može naučiti, šta je vaša ključna reč? Da imate samo jedan čas i samo jednu lekciju, šta biste naučili vaše polaznike? Koje lekcije tačno? Da imam 3 rečenice, rekao da im uspeh se sastoji iz 3 stvari. Prvo, moraš da znaš tačno šta hoćeš, pa je to stvarno deo tebe. Drugo, da budno, neprekidno pratiš da li ideš ka tom cilju ili od njega. I treće, kad god vidiš da ne ideš, odmah menjaj taktiku. Nemoj da čekaš.
To je u najkraćim crtama. Ja bih sad nešto rekao malo o radu i o tim sredstvima za postizanje. Znate, rad je kad neko kopa rupu i zatrpava i kopa i zatrpava. To je isto rad, ali taj rad neće ničemu doprineti. Važno je kako se taj rad kanališe i kako se usmerava. Postoje dva, da kažemo, školska sistema. Jedan školski sistem je učenje pesmica napamet, a drugi školski sistem je svaki dan da đaci dođu sa nekim projektom, sa nekom idejom, sa nekom inovacijom. Ta dva školska sistema će proizvesti različite ljude i različite uspehe. Tako da to je po meni mnogo važnije nego da procenjujemo šta je trenutni model uspeha. Proporcionalno uloženi rad uopšte ne mora da da uspeh, a s druge strane ne postoji tu proporcija, količina rada garantovan uspeh. Ali s druge strane mislim da je ljudi koji najčešće postignu uspeh, to je kao vrhunski talenat muzički. I on svira. I on uopšte ne doživljava da radi. On uživa u tome. Ljudi koji to postignu takav način rada i otkriju nešto što stvarno vole, što ste rekli, pronađu sebe u nečemu, oni uopšte ne doživljaju to ko rad. I tad se postiže možda isto uspeh, jer nema granice toj želji da se nešto uradi i tako dalje. Dakle, samo da ne postavimo sami sebi Ali kada doživljava neko nešto kao rad, kao teret, kao opterećenje, onda sigurno danas hoću, kao dijeta. Dijeta je način življenja, a ne ajde sad se mučimo godinu dana, ne jedemo, smršamo, iscedimo tečnost i posle 3 godine se ugojimo duplo više. 2000 doktora nauka imamo u Srbiji, 5000 imamo van Srbije. Šta mislite, šta tih 5000 ljudi traži van Srbije? Uspeh ili šta? Ne, oni traže da budu vredni. Pričali smo, početak kad je bio, najveće se, moje mišljenje, koliko sam ovako upoznat, uspeh se vrednuje ipak materijalnim statusom. To traže? Ne, sad ću da vam kažem. Oni traže materijalnu nezavisnost. Materijalna nezavisnost je mnogo znači u životu. I bolje uslove za rad. Živjeti u jednoj skandinavskoj zemlji gde ne moraš da misliš dovoljno da se rodio, i nas opterećuju sve ljude koji možda preterano radi i misle o toj materijalnoj dobiti, brinu šta će sutra biti s decom. Mi živimo... Dobro. Da. A ako ja, na primjer, da sam građanin skandinavskih zemalja, na primjer Norveške, ja znam dete kad mi se rodi, neću morati da brinem o njoj. Da. Zato što gospodin Mišelukić kaže da čovjek tek kad zaradi novac sasvim delo nije dovoljan. I zato mislite koliko posto od zarade treba uvek davati, ma koliko zarađivali? Da, postoje neka pravila da bi se rukovodilo novcem, a da vi imate ujedno i zadovoljstvo toga da 10% od svog, bez obzira koliko, treba davati drugima, 10%, sva pravila su nezgodna, ali 10% igrati se sa tim novcem, 10% na obrazovanje, 10% na investicije i 10% na štednju. Je li bi to bila vaša lekcija nekom čoveku sada koji razmišlja da li živi promašen život ili biste mu nešto... To je 50%. 50 i 50% od živeti. A to, nije rekao samo 40. Ne, mislio sam da... Je li bi to bila vaša lekcija ili nešto drugo biste rekli čoveku koji sad razmišlja da li živi dobar život ili može još nešto pravi? Rekao bi iz ugla, pošto ja na neki način ovdje predstavljam ugao biznisa, rekao bi ljudima postani ste većinski vlasnik sopstvenog života. Ljudi sebe veoma lako daju ulogu u sopstvenom životu. Ako gledamo da je film, daju ulogu žrtve. I veoma lako predaju, ili, znači čak da kažemo i deci, ili bilo kome, predamo većinski vlasništvo života, a ljudi koji se bave biznisom znaju da kada predate većinsko vlasništvo nečega, onda živite u nadi da će vas taj na ovaj ili onaj način ispoštovali, a vi ste to već predali. Znači, bitno je pod brojem 1 ne biti žrtva, uzeti većinsko vlasništvo sopstvenog života, bez obzira kakav je u tom trenutku. Samim tim uzimate i sva prava i uzimate odgovornosti. Sa druge strane, ono što smo pričali, shvatiti stvarno ko ste i šta vam stvarno čini zadovoljstva u životu i normalno truditi se da to radite što češće, odabrati prave snove, znači pola eliminisati kao što ste vi, i sanjati ih, na kraju odrediti ciljeve, prioritete. Znači, obojica ste porodični ljudi, nisu karijeristi koji samo
Apsolutno. Da, ja mislim da je to čini ono što smo rekli, ispunjen život. Imam jedan primer za spoznaju, koji mislim da je pod brojem 1, da često ljudi kada uđu u brak pitaju da li dovoljno poznajete partnera da bi sa njim proveli život. Mislim da je pravo pitanje da li dovoljno poznajete sebe. Jer vi možete, ako birate nekoga, da izaberete najbolje, ako birate voće ananas, i najbolje, znate da izaberete najbolje ananas, ali vi u stvari volite kruške ili vama odgovaraju kruške. Znači, prvo pitanje je da li dovoljno poznate sebe. Ja sam imao sreću, ja kad sam birao suprugu, moram priznati da je to sreća da nisam dovoljno poznavao sebe, a posle toga, rekao sam da sam srećan, dokazao sam da je to... Vidite da je uspešan, ali greši. Uvek supruge biraju muškarci. I to je tačno. Hvala vam puno. Ja se nadam da ste slušali vrlo pažljivo, jer tiče se vas. Hvala na pažnji, doviđenja.